Svima ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što ste vidjeli po našem naslovu ovog videa, igramo Need for Speed 2. Prije svega ostavite jedan veliki like i subscribe se moj kanal. Na kraju vidjet ćete imati sliku mog druga i zapratiti njega sve tu. Što treba, htio sam reći, ako ovaj video pređe preko 3 lajka, nastavljam snimati. I u komentarem napišite neke igrice za PlayStation 2. Snimat ću i grenje i znam da me opako podržavaju u tom i sad ću prekinuti video dok mi ne krene ovo. Samo da reknem prije utrke, kje je meni joystick malo škrpija ako ga čujete. I puno se trese, kao što vidite ja vozim ovu Peugeot 206 plavog. I kreće se utrka. Za sad sam zadnji, ali pošto sam već igrao jednu utrku i znam kako da se vozi. Mislim, teško je malo voziti, ja sam neko na telefonima Need for Speed, ali pa ovo mi je prvi put da vozim ću me prvi put da vozim. Prvi put da igram na PlayStationu, ali sam se slupu. I opet sam zadnji. Inače ima 3 kruga. Sad ću vas sustići. Ma danas je bao pešao, gledajte kako zaobilazi. Gledajte, profesionalizam. Vidite kako opak kuvozim. Koč malo, koči. Izvinjavam se zbog toga. Ja pođu kad prije se završi. Kad se završi trka, ali nije. Idem ja sad udam malo prečicu, skratim put. Napišite mi dole u komentare neku igricu da je multiplayer, ali da se igra na jednom PlayStationu, pa ću ja tako kupiti još 2 joysticka, još jedan joystick možda, i da snimim sa svojim drugom. Ako on tjedni, ako ne tjedni, šta ću ja? Uzet lako. Evo kao što vidite, malo sam se uvježbao. Opa. Izvinjavam se zbog ovog, gasim se malo kamera. Mislim, nije to kamera, to je inače moj telefon, ali ne smijem da izgubim. Ne, ne, ne. Kao što vidite, opak vozim profesionalizam. Ja u svakoj ovoj epizodi, ako budem snimao, će se trajati samo jedna utrka, pa tako da znate. Dok ja to mogu izeditovati sve to. Kao što vidite, opak uvozi, malo sam se... Ništa nije bilo, ništa niste... zapetama su mi. To ne valja. Ne, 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 neć. Pežu mi sila, ne možeš me zaobići. Beži, prokleto je, prokleta kiša što je počela padat. Sad je kliza put, pa ne mogu ostati. Ovo se joystick presije i proizvodi neke čudne zvukove. Evo ga, već je skoro treći krug. Koči, koči, šta ne kočiš? No, nema veze, zato sam prvo mislio... Kao profesionalizam. Evo ga, ovo je zadnji krug. Uff, ali se slupa. Evo, makar se je napravio neku zamku. Napišite mu komentare neke igrice, trke za telefon. Pa da mogu i tu snimiti ako hoćete. Uvijek probaj. Svinjala se, malo mi kamera, telefon mi odi, pa moram namještat. Miću se. Ćao. Treći. Kako sam sad zadnjen to, majki, treći.
И тут на задний круг. Энергетика. Гвоздик, мне что, штека, боже, драк. Чу, мне штека, блокира. Да убейте мне, блокира. Брыжи. Ту! Успел с них простить. И победа тебе ты моя. Бежи, идешь у дьявола. И Елга, как что видите, первое место Винер. Такое наиболее. Next. И... И то было, что се тиче ове епизоди. Хвала, что сте гледали и видимо се у следенје. Пост.